Ćao društvo i dobrodošli u današnji video. Danas pričamo o proizvodima koji su me oduševili, odnosno o proizvodima koji me baš i nisu oduševili. Naime, ovo su noviteti. Da li su noviteti samo za mene ili postoje i proizvodi, more proizvoda koji su zaista skoro došli na police drogerija. Tako da ukoliko vas zanimaju moji utisci, ostanite, pogledajte ovaj video, mislim da može vrlo da vam koristim. Krećemo sa prvim proizvodom. Prvi proizvod jeste iz linije You Better Work. Nadam se da mogu ovu ogromnu činiju da držim kod sebe u krilu. Ogromna, zaista ogromna. Prvi proizvod, kao što sam rekla, jeste You Better Work. Radi se o nekako korektorima koji su kremasti. I ima ovdje korektin boje dve, jedna je zelena, druga je narandžasta. Nadam se samo da vam neće biti preveliki neki odsjaj. Ovdje imate tri koje su svetlije, ovo je više u boji kože. Ovo bi možda trebalo da bude krem kontura i ovo krem, krem bronzer. I ove dve su korektin boje, ali ove tri su predivne. Za cut crease najviše koristim ili na primjer tako za tako neke stvari ispod obrve da počistite i tako nešto. Što se tiče same pokrivne moći, jaka im je pokrivna moć samim tim što su dosta, da kažem, gusti, odnosno kremasti, i iz tog nekog razloga, jel suvkasti su, ja ih ipak ne bih stavljala, nisam probala, ali ne bih ih stavljala ispod očiju. Ne znam, ukoliko je neko probao, nek mi slobodno piše u komentarima, ali mislim da je odlična paleta. Zatim sljedeći proizvod koji mi se isto dopao jeste od NYX-a Glitter Goals, ovako se zove, ima 4, da kažem, glitera. Ovo su one senke koje nisu senke, tačnije ovo su šljokice. Ja sam uzela u ovoj nekoj, kažem, roza varijanti, siva, nešto ljubičasto siva, roza i plavo ljubičasto, tako nešto. Moram da vam kažem da su ove šljokice nestvarne. Evo sad ću ovako, nadam se da neću sva biti od šljokica. Samo da vam pokažem, ali vam za ovo definitivno treba neki primer ili onaj gliter lepak ili nešto da se ne bi pomeralo, da bi se lepilo. Nadam se da možete vidjeti koliko lepo izgleda, zaista predivno je. Moram da obrišem se, da ne bi sva bilo šljokica. I jako su lepe, mislim, eto, to je negdje moje preporuke što se tiče same dugotrajnosti. Zaista traju ceo dan i ostaju na kapku, ali morate koristiti neki primer. Ja sam koristila primer od Essence-a, to je bio jedno, čini mi se, limited edition serija i morate staviti neki primer da bi se zalepilo za nešto. Zatim sljedeći proizvod koji je za mene jedan flop, odnosno ništa posebno nije, u pitanju je Dentodent Shiny Gold. Mene je oduševila samo pomisao na to da mi je pasta za zube da ima, da kaš, neke zlatne čestice. Ovako izgleda, tuba je onako nesvakidašnja za pastu zube, prije bih rekla da je neka krema. I stavit ću vam isto na ruku da vidite kako ona izgleda. Nadam se da kamera može da uhvati ove čestice, da kažem, zlata. Ovo sijanje. Naime, samo po sebi pasta izgleda jako lijepo. Međutim, ono osnovno što ja kod paste volim jeste, brate mili, kad perem zube da pravi penu, a ne da ne pravi penu. A to ova pasta ne radi, tako da iz tog razloga ne da nisam oduševljena, nego sam razočarana. Sama zamisao, super. Više košta samo zbog toga, zato što ima to neko, da kažeš, zlato u sebi, a u stvari ne peni i samim tim po meni ne radi posao koji treba da radi. Zatim pojavile su se od Ebelina ovako tupferi sa aktivnim ugljem. Izgledaju ovako, s jedne strane imaju ove leptiriće i kad vi ovako privučete prstom, tačno imate osjećaj grip buckanja, odnosno šta bi trebalo ove da rade, trebalo bi da vrše peeling. Kada stavite bilo što na lice što čistite, istovremeno da radite peeling. Nije neki dobar osjećaj kad to tako grebete po licu, tako da ne mogu da kažem da je loše.
Ali ne mogu da kažem i da mi se svidelo. Ne bi svakako opet uzela, ali eto, bilo je lepo isprobati nešto novo. Zatim, ovo sam jučer po prvi put isprobala. Radi se o kremi peeling za lice, za svaki tip kože sa, čini mi se, kajsijom. Jeste, smirisom kajsije. Fin peeling, onako malo grublji peeling što se tiče lica. I moram samo da kažem da je neophodno nakon što uradite peeling da nešto, da nešto namažete na lice, neku kremu, nego i tako dalje, pošto ovaj proizvod ne neguje lice, isključivo služi za to kada želite da uradite peeling, to zaista dobro radi, nemam nikakve posebne zamerke. Zatim je jedan proizvod od Essensa, Plumping Nudes Lip Gloss, ovako izgleda, četkica mu je ovako normalna. Četkice, ovo je neka nude boja, lepa boja, ali ono što meni ovdje ne odgovara, tako da i nisam nešto puno i koristila, jeste ovaj osjećaj nekog minta kada stavite na usta, izuzetno hladi usta, meni se jednostavno ne sviđa taj osjećaj i zbog toga nisam proizvod puno koristila, nije jaka pigmentacija, više ona pigmentacija lip gloss kao, ali... Kažem, sam taj osjećaj mi se ne dopada, tako da sljedeći put bi je preskočila. Zatim ovdje imam jedan šampon. Ovo je šampon od Fructis Garnier Coco voda, odnosno voda kokosa za suvi izrastak, i, odnosno ne, suve krajeve i masan izrastak. Jako lepo miriše, to je jedan plus, lepo peni. Da je nešto pretjerano, da kažem da manje se masti kosa od njega, ne, kao i sa ostalim svim, ali kažem lepo miriše, lepo peni što ja volim, tako da ne mogu da kažem ni loše, ni dobro, ništa posebno. Tako da, idemo sljedeći proizvod, to je Essence You Better Work, opet istog reda, ovo je maskara koja ima, čini mi se, ovo je neka čudna četkica, kao silikonska, nešto između silikonske i vlaknaste. Ja ne mogu da provalim ovu četkicu. Ona je onako blago zakrivljena i zaista radi jako lep posao. Essence je marka koja daje proizvode koji su vrlo pristupačne cijene i mislim da je izuzetno jedna od boljih Essence maskara koje sam probala. Zatim, Essence je, ima nekih, dosta nekih noviteta i oni su povukli, naime, njihove, ono, njihove senke za oči koje su ono monosenke, i mislila sam da su potpuno povukli i to je to. Međutim, oni su povukli, ali su sada uveli, da kažem, novu kolekciju sa novim monosenkama za oči. I ja sam uzela jednu ovakvu u bronzanoj boji. Ono što moram da kažem, zaista mislim da se sam kvalitet proizvoda poboljšao. One mono senke su bile zaista užasnog kvaliteta, kao kreć su bile. Ja sam samo uzela ovu neku bronzanu boju, rozikastu bronzanu, bronzanu više. Uzela sam zato što, naime, ja te mono senke za oči jako slabo koristim, tako da nisam željela da gomilam, ali na swatch mi se činilo da su zaista poboljšali kvalitet tih mono senkica, tako da pogledajte u svakom slučaju. Zatim još jedan proizvod od Essensa, nova linija u pitanju, zove se It's Me. U pitanju su ovako karmini, moj je u nekoj nude nijansi, pa trenutno imam na usnama, da vam ne vadim, hajde samo ovako da vidite kakva je boja, neka onako smeđa boja, nude. Imate zaista mnogo nijansi, ono što mene ovdje nervira je sa ovo belo pakovanje koje ostaju kad uradim ako swatch i uhvatim, ostaju flekice, ali to je jedino stvar što me nervira. Pigmentacija je odlična. Što se tiče samog finiša, finiš je više mat nego sjajan, a jako lijepo neguje usni. Ima prijatan miris, prijatno iznenađenje stvarno. Zatim, ovdje imam jedan novitet, ali za mene, ovo nije novitet, radi se o peelingu za telo, naime tražila sam neki peeling, jedva sam ga našla. Ovdje kaže Cucumber Cactus Cool, ne hladi, to moram da kažem, nisam ni očekivala, ali ne hladi. Što se tiče ovog mirisa,
na kaktus i krastavac, ovo je tipičan miris lubenice, one žvake kad smo bili klinci. Meni se jako dopada taj miris. Što se tiče samog peelinga, mislim da je izuzetno dobar peeling. Jednom sam ga samo koristila, ali na prvu me oduševio, tako da svakako mogu da ga dalje preporučim. Zatim još jedan novitet od Maybelline New York City Bronzer, moj je u nijansi Medium Warm 250 i mogu da kažem zaista da je, nadam se da vam malo pre nisam oslepila svojim zlatnim, mogu zaista da ga pohvalim, mislila sam ovako izgleda kao da ima šljokice, međutim na licu je potpuno mat i jako je lepa nijansa, boja, jedan od mojih da kažem, favorita koji je u posljednje vrijeme negde. Zatim sam uzela jednu masku za lice, isto nova kolekcija Balea. Ja ne znam zašto ja i dalje kupujem ove maske za lice koje su na fazon one vlažne maramice. Nijedna do sad, mislim sam probala jedno 20 ili 30, nijedna me do sad nije oduševila. Tako da ne znam, probala sam i one iz Koreje, probala sam i Balea i druge neke marke i Garnier i ne znam, zaista puno proizvoda sam koristila i nijedna me nije oduševila, tako da mislim da ću definitivno prestati da pokušavam. Zatim idemo na sljedeći proizvod od Catrice, ovo su da kažem highlighteri, odnosno ovo je face paleta Addicted to Sorbets, ovako izgleda. I ovo kaže da ima rumenilo, bronzer i highlighter. Oni za rumenilo, ovdje ima jedno ogledalo što samo možda smeta i ništa drugo, pošto je jako usko. Oni kažu da je ovo rumenilo, ja ovo nikad ne bi koristila kao rumenilo, zato što ima jako puno šokica. Naime, ja sve ovo koristim kao highlighter. Ovo imate, sad ću vam uraditi swatch. Imate ovdje ovu jednu, da kažem, breskvastu boju. Zatim ovo kaže da je boja perla, onako nešto između žute i zelene. Zatim imate ovako neku moka, kaže, kafa, bronze boja i ova neka rozikasta, evo ovdje. Ovo vam je rozikasta, ovo vam je brown, ovo vam je neka između zelene i žute i ovo je neka naranđasta, ali koja ima onako zlatni ocaj. Ovo je sjekao od Essence-a, da vas ne puni. Tako da mogu da kažem da su jako lijepi highlighteri. Ovo je, kažem, paleta, kaže za cijelo lice. Ja bi sve koristila kao highlighteri, tako da, ne znam, meni je ovo negdje highlighter paleta, više nego face paleta. Zatim idemo dalje. Jedna linija proizvoda koja me jako oduševila, vidjela sam je kod jedne nemačke blogerke i onda rekao hajde da probam. I kupila sam prvo ova dva proizvoda. Reč je o marci koja se zove Simple i u DM-u verujem da možete naći, ako ne sad možda će doći nekom prilikom u Srbiju, mislim na Srbiju, u Nemačkoj ima. Jedno se odnosi na proizvod za skidanje šminke sa očiju, drugo se radi tonik, odnosno micelarna voda za lice. Naime, ja ne znajući ovu micelarnu vodu sam koristila i za oči, mada piše kao da ne bi trebalo oči. Ništa, niti me peckalo, niti sam imala neke kontraefekte, tako da stvarno, ono što me ovdje privuklo jeste da je ono bez alkohola, parfeme i tako dalje. Privuklo me zato što ta blogerka koju pratim mislim da izuzetno ima kvalitetan sadržaj i zaista mislim da ako je ona predstavila ove proizvode kao kvalitetne, da su kvalitetni. Cena im je možda bila negdje oko, ajde naći ću vam pa ću vam staviti usred videa. Ovaj za skidanje šminke sa očima 125 ml, ovaj micelarna voda za lice ima 200 ml. Za skidanje šminke sa očiju mislim da je izuzetno povoljna kod osoba koje imaju osjetljivu kožu, odnosno osjetljive oči. Ne mogu da kažem da mi bolje skida šminku, da kažem otapa šminku, nego ona Garnierova dvofazna, ona je definitivno bolja. Ali je zato ova super kada nosite neku lakšu šminku. Naprimjer, kao što ja danas imam na očima, ja bih pre skinula sad sa ovom nego sa onom drugom. Mislim da je za to savršena, za svakodnevnu neku šminku. Ova micelarna voda je izuzetno lepa kao tonik neki, čisti lice i tako dalje. I pošto sam bila oduševljena sa ova dva proizvoda, želela sam da probam još jedan proizvod. Čini mi se da oni imaju i one maramice za skidanje šminke. Kupit ću i njih pa ću probati.
Stvarno me zanima zato što su me ova tri proizvoda do sada oduševila. I proizvod koji je isto bio u tom redu jeste ova, ova krema za lice, koja je kao izuzetno čuva vlažnost kože i tako hrani i tako dalje. Ima 125 ml, da kažem 75% više nego sve ostale krema koje imaju 50. Cena je jeste bila malo jača, ali s obzirom da je tolika mililitraža, mislim da je to cena sasvim u redu. Jako je lepa, brzo upija, stvarno imate osjećaj kao da vam hrani kožu. Imate osjećaj da vam hrani kožu, ali opet ne mogu da kažem, ne masti kožu, to je jako bitno. Drugo, nemam opet onaj osjećaj kao sa, na primjer, nekim serumima stavim, posle dva minuta upije, i ja posle toga kao da nisam bukvalno ništa nanela. Ovo imate osjećaj da se nešto naneli, da vam nešto hrani, ali, hoću kažem, ne masti, jako lep osjećaj, prijatna je, tačno imate osjećaj da stavljate nešto što je onako za osjetljivu kožu. Eto, ne znam kako bi vam više nahvalila i opisala ovu liniju proizvoda, nego da sami probate. Zatim ovdje imam jednu paletu senki, ovo sam uzela u Rossmannu, RL De Jong XXL Peach paleta. Ima izuzetno lepe boje, tople boje, ja volim. Ne mogu da kažem da je pigmentovana na planetu nesvest, ali izuzetno za te pare, mislim da je izuzetno isplativa. Zatim, RL De Jong je izbacio i seriju ovih nekih tečnih sjajeva, otprilike. Ovo su neke nude, jako lepo mirišu na neke dezerte, čokolade i tako dalje, tako da ako imate ovako dodatno volje nešto isprobate, mislim da je super. Slično je onom Essence koji sam dosta hvalila, mislim na ove. Jesu nešto manje, ali su i jeftinije, tako da pošto ove Essence više nemate u prodaji da nađete, mislim da su ove super zamena. Zatim idemo dalje, ovo je proizvod koji su svi blogeri hvalili. I baš kad je bila to, da kažem, ta euforija ovih proizvoda, nisam htjela da kupim, nisam htjela da isprobam, ali me uvek kopkalo i zanimalo da li su stvarno tako dobri. Uzela sam ovaj Sugar Scrub Peeling za lice od L'Oreala, tražim koja marka, ovdje piše L'Oreal. U pitanju je onaj sa kivijem i zaista jako lijepo blago, na kivi miriše, jako lijepo izgleda. Osjećaj kad uradite peeling je onako, baš vam je glatka, lijepa koža, jako lijep osjećaj kada uradite s njim, tako da sam izuzetno zadovoljna, stvarno mogu dalje da preporučim, nisu nas lagali, zaista je proizvod kvalitetan. Zatim dalje, ova boja mi je predivna, radi se o LOV Lip Gloss, ovako izgleda ambalaža. I sad ću vam uraditi swatch na ruci. Ovo je neka boja, ja ne znam, metalik, onako dosta se sija. Jako lepo usne izgledaju, punije i tako dalje. Mislim da je prelepa boja. Tako da sve preporuke za nju. Zatim idemo dalje. Ovdje imam od Balea. Ovo je proizvod koji je iskreno nov za mene, nisam prije primjećivala. Radi se o spreju za raščešljavanje kose. Ja ne znam šta mi je danas, majke mi. Naprskate na mokru kosu i posle očešljate. U nekoj ruci mi stvari pomaže. Ne mogu da kažem da je nešto revolucionarno, ali opet s druge strane, zaista nije loš proizvod, tako da, eto, ko ima problema s tim, može da pokuša. Zatim, proizvod koji košta euro i po, zaista, možete naći u Primarku. Radi se o veštačkim trepavicama, koje su ovako... Na prvu ruku sam mislila da su katastrofa, imaju jako tanku ovu tresicu koja vam ide uz oko, samim tim bukvalno ne osjećate kad stavite. Kada god sam nosila u posljednjih nekih par videa veštačke trepavice, to su bile te trepavice, jako su dobre, euro i po koštaju, kad nosila sam ih 3 puta, možda 4. Mogu više puta se koriste i kada budem išla sljedeći put u Primark, definitivno ću uzeti još par pakovanja da imam u rezervi. Zatim jedan novi proizvod je od Maybellima Dream Urban Cover. Radi se o
puderu, da, puderu, podlozi za lice, koja ima faktor zaštite 50 od sunca, ima punu, trebalo bi da ima punu pokrivnu moć, da je lak na licu i tako dalje, da vas štiti od onih spoljašnjih štetnih materija koje je u vazduhu i tako dalje. Ove je nijase 116 sezam. Mala zamerka na ovu liniju, zato što imaju dve jako svetle nijanse i zatim je ova treća koja je jedno pet tonova tamnije od one druge, koja je jako, jako, jako svetla. Tako da ja sam uzela treću, iako mi baš odgovara, morat ću mešati s nekim drugim. Ovo je proizvod koji jeste lagan, puna pokrivna moć definitivno nije, srednja pokrivna moć. Što se tiče samog efekta na licu, nije mat i nemojte očekivati mat, ima onako neki sjaj, tako da mislim da će biti super u nekom letnjem periodu kada ima puno sunca, samim tim što ima faktor zaštite u sebi i to 50, i s tim što je i tamnija, definitivno ću ga koristiti na leto više. I imam još dva proizvoda, jedan se odnosi na balzam za usne, radi se o liniji koja se zove Coconilla Be Natural 100% Lip Balm. Ovo sam uzela jednom kad sam bila nešto prehlađena. Ili jako lijepo miriše na kokos, na neki med, šta ja znam. I posljednji proizvod jeste od Viša, htjela sam vam pokažem. Ovo je proizvod koji jako lijepo izgleda, kao neka knjiga. Ovdje imate ptičica sa kavezom i nazad je ovako isto hologramski urađeno. I ovdje kad povučete imate senke za oči. Samo da vidim da li se vide sve. Vide se. Ovo su senke koje imaju crvena, plava, ljubičasta, roza, imate neutralne, crvene itd. Pigmentovane su. Zaista su pigmentovane. Evo da vam pokažem. Ova, na primjer, crvena. Ova, plava. Ova ljubičasta, ajde ovo je izuzetno puterasta, morate paziti, ali ovo je više onako kao neka šljokica, ovako, ovo je više kao neka šljokica, ovo je ljubičasta, ovo je plava, ovo je crvena, zaista su jako lepe. I još jedna paleta sa Viša koja me oduševila. Za sad negativno iskustvo što se tiče Viša sam imala jedino s onom besplatnom, da kažem, paletom koju sam platila 2 evra, koja je zaista nikakva. Sve ostale palete jako lepo koristim. Sve koje su koštale negde oko 7, 8, 9 evra su zaista bile jako kvalitetne, jako dobre, tako da zaista tu nemam nikakvu zamerku. I dragi moji, to bi bilo to sve što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se svidio. Ja sam svoje videe sve kategorizovala sad po playlistama, tako da možete bolje da nađete ukoliko vam se sviđa neki tip videa. Nadam se da vam se svidio. Ukoliko jeste, lajkujte i do nekog sljedećeg videa. Vidimo se. Ćao!